Stigla voda. Stigla voda. A, konačno. Konačno. Da. Još asfalt. Hmm? Biće, sve jedno po jedno, ne može sve odjedno. Biće. I sad kad imate u kuhinju kupatilo, čudno li je malo kad pustite vodu? Pogotovo vi žene domaćice kad treba perete sudove. Da. Ne gledate više ima li vode. Nikad bolje, bogato.